Eto. Je vam bolje? Je vam bolje? Cirkulacija će vam pomoći. Samo da vas... Šta je, bre? Sramot bilo opet si vatate, a? Brano, šta si to uradila s lice? Novo lice za sve, pa i za vas. Namešate, mi se toliko brinuli za te. Kad smo na mi, stari ljubavnici, svele ljubičice. Gospodine Đur, ja ovo ne mogu da se gušim, Branka, ako se ne izvini, ja ovo ne mogu. Evo, Ana, nisam tela, stvarno nisam tela, ali pazi, samo ti ja... Ne mogu. Nije sve što si ga naguzila umeđu vremena. Bože, evo me dolazim. Ana! Ana! A vi ste došli zbog ovog leša. Ana! Kakvog leša, drugarica?